sam te pozvao, rekao sam ti nije ti lako, nije ti lako. Daleko od toga da je lako. Ni tebi, ni predsedniku. Ali gledaj, ono me oduševilo, pogledaj ove reklame. To nema niko, nema ni Radnička. Slažem se, ali džabe reklama ko nema igrača. Imali bar za kafu, za sandvič. Teško. Teško, ne možemo da se skupimo ni da odemo na piće, kamo li da odradimo neki trening. Bez treninga je ovo sve. Dobro, ti si ni šlija. Tako je. Odakle kod njih? Pa, poznanstvo sa Dakijem, jer Dakijem je predsednik. Tačno, mi se nismo ni poznavali dok se nismo dogovorili, to je ispala neka... I ajde da probamo da vidimo pošto sam ja trenutno trener i u OFK Radničkom Nišu. I onda ispala je ajde da probamo da vidimo kako šta, ali verujte mi ovo je mnogo teško, bez treninga ja nemam ni jedan trening sa ekipom. Ja sam razumio na početku da ti si u Nišu i tamo si još neki igrači, kao vi tamo radite, a vi ovde rade. To je bio plan, naravno. To je bio plan, trenutno su u Nišu samo Nikola i Dimitrije, Dakijev sin, ali problem je sa dvojicom, ne možemo šta da radimo. Bio je plan... Da dođeš nekad u Blatu? Ne, ja jednom sam bio samo u Blatu. To je bilo onaj protiv Brodoremonta, posle Brodoremonta i to je to, znači nijedan trening ja nemam s ekipom. Pa što ne dođeš u Blatu? Pa nemaju, ne mogu da ih skupim. Jednostavno ne mogu da ih skupim da odradim. Ni u Blatu ne mogu se skupiti? Ne mogu. To je jedno. Pa kada se vidjate vi? Na utakmicu, pa na utakmicu. Pa čekaj, oni... Ajde, u futbalskom znanju neću mnogo pričam, jer ne bi bilo korektno, ali oni ne mogu ni da trče jedno. Pa ne mogu. Staćemo, to su momci koji ne treniraju ni na sebi, ne rade, da kažem, ajde, što kažete, futbolsko znanje, ali barem na nekoj fizičkoj spremi, na nekoj kondiciji, da pokušamo da namestimo to futbolsko znanje ili neznanje što nemamo, ali jednostavno nema ni toga, oni svi, koliko sam ja razumeo, rade tamo u Tigru, prva, druga, treća i ne stižu ni da treniraju i... Čekaj, oni bi želeli, a ne mogu, ili se ne trenira? To je sad... To je sad retoričko pitanje. Da li bi pa, želeli ti da... Ti steku utisak neki? Razgovaraš sa njima? Steku sam utisak da bi oni kobajagi želeli da treniraju, u suštini, u praksi, ne žele. Mrzih? Da, to je jedno. Dobro, dođe umorni iz prve smene, ili idu u drugu, ili dođe iz treće smene. Jel bi ti ja išli na trening? Razumem ja sve to, ali... Ali... Postavljaju se neki ciljevi, neki... Da. Pošto je neka linija ispod koje se ne može. Ko ne želi da trenira, znači jednostavno zona kao rang nije za njega, znači postoji okružne lige, prva, druga, ne znam tačno kako je ovde, u ovom regionu ovde. Ima gradska liga i okružna liga. Bukvalno, znači, to su te lige koje su, da kažemo, za te amatere, ova zona je po meni, znači, ne mogu da kažem profesionalna, ali neki nivo iznad amaterizma gde mora da se trenira, znači jednostavno bez treninga. A ova dvojica što se u Nišu s tobom? Oni treniraju tamo sa drugom ekipom, treniraju sa Delijskim Visom iz Niša, ekipa koja igra za... Gore? Da. Pa koji su to? To su trenutno i Nikola Golman. Aha. Međutim, on je jedno vreme bio i golman omladinaca ovde u Radničkom iz Piroda, kako sam ja čuo, ali je zbog poreda ramena prešao i to je postao je igrač. On ti je bonus? Nije. Kako? Bonus Nikola je sad igrač? Da, Nikola je sad igrač. A ko je golman? Golman je Benđa koji je dobio koronu, nažalost. Pa... A jedno ga Benđa tamo? Da, Benđa se oporavlja. Pa ima finu poradu jednu. Pa dobro, ali rekuše mi onda u početku da si neke igrače iz Niša našao. Pa jesam, ali to je bilo, u početku bilo dogovor da se dođe, međutim nije došlo do tog dogovora, pa vidjet ćemo, u planu je, zdravlje Bože, vidjet ćemo januara meseca šta će biti. Znači, iskreno da vam kažem, evo, ako se ne dogovorimo sa igračima da dođu igrači, ne verujem da ću ni ja ostati ovde. Znači, bez zarada ja sam... Ne, iluzorno je, ti si jedini trener koji ne viđe igrača do utakmice. Tako je, bukvalno tako. Znači, ja sam došao tu, ajde, teo sam da pomognem klubu i svemu. Na kraju su me našli bukvalno 3 dana pre početka sezone. Hteo sam da pomognem, bila je neka druga priča, dovešći se igrači, nismo uspeli da dovedemo igrače. Ajde, ja ostao sam tu, nisam teo da odem na... Ja sam da te pitam, da li ti daju neke dinare ili iz ljubavi prema domovini? Iz ljubavi prema domovini. A ovo troškove puta? Troškove puta, da. Da. Predsjednik je vredan, dečko. Jeste. Njemu svaka čast, stvarno, svaka čast predsjedniku, nemam reći. Ti predsjednik...
Opa, dadoše gol. Dadoše tvoj gol. Bravo. Se poradujemo malo. Evo, gledaj. Bravo, momci. Evo, vidiš, ja si donao sreću. Tako je. Dobro, šalu na stranu, ali nije ti lako. Ni, verujte mi. Ne znam šta da kažem. Jednostavno, ja sam iz fudbalske porodice, jednostavno, ovo je za mene stvarno, dođem sa utakmice, izgubimo 7-1, vraćamo se iz Kladova. Šta ti kaže Omiš? Pa šta će da kažu? Jednostavno, i oni razumiju. Jasno im je. Jasno im je sve. Čekaj, reče fudbalska porodica. Da. Ja ih znam sve tamo. Moj otac je pokojni Goran Antić, kapa Vranjanac što je igrao za Vranjanac. A, onaj visoki, half. Da. Jel da? Da. Priča sa njega, crna faca. Pa gde si tamo uniša još? U OFK Radničkom. Tamo sam ja trenutno kao trener. Šta OFK Radnički? OFK Radnički Niška radim sa kadetima. Koji to OFK Radnički Niš? To je privatni klub koji je, su osnovala trojica koji su nekada bili u Radničkom. Vi ih verovatno znate, bivši igrač Radničkog Srđan Mladenović, Zvani Bimba. I Bimba, pozdravi Bimbu puno. Hoću, i Goran što je bio predsednik Radničkog i Bob. Aha, dobro, aj sad da te pitam i to, nešto puklo u Radničkom? S mlađim kategorijama kao kod nas? Pa, verujte mi, mnogo su, da kažem, tamo je mnogo veliki problem sa rukovodstvom i sa svem. Ja sam bio tamo, iskreno da vam kažem, bio sam 8 meseci. Aj bolje nemoj da pričaš jer ovo se čita moj portal tamo da te ne boli glava. To. Dečko, vidim ovde. Hvala. Imaš grb, OFK, a to je OFK Radnički. OFK Radnički. Važi. Ajde, izdrži, nemoj da ideš nije proleć. Ostani tu pa ćemo da se borimo. Nadam se da će doći bolji dani. Grad dao neki dinar. Kome? Pa, blatu. Verujte mi da ne znam, ne zalazim u financije. Ajde, srećno. Hvala. Čestitam za gol. Hvala, prijatno.